sam se dopisivao jednom sa jednom devojkom koja je poruke ona našla. To je tvoj problem. To je tvoj problem. Nešto je pisalo za guzo, tako. Hoćemo sledeća devojka? Hoćemo. Posle mesec dana. Šta? Pa ljudi, pa ako pričate, onda pričajte, mislim. Slušaj, ne da nije jedna devojka bila, bilo je više devojaka. Tako da nemoj, ajde bolje skratiti. To je bilo na moj rođen, da. Tačno. Šta je bilo taj dan? Dobro, taj dan je bilo šta? Šta je bilo? Finale Pekinške zvezde, da? Da, polufinale je bilo. Polufinale. Šta sam ja radila za to vreme dok si se dopisivao? Dobro, pravila si šta? Šta sam ja radila? Organizovala si tamo glasanje. Trčala, vozila te i kupovala ti poklone za rođendan, a ti šta si radio? U tebe uložila mnog živce, ljubav i sve moguće. Ja sam tebe dizala u nebesa i to svi znaju okolo i svi su u šoku. Pa posle svadbe, jel? Tu noć? Ne. Pa to je on rekao? Pa on je rekao mnogo to što on je rekao i kako je jako veren muškarac, pa nije. Tako da...